A mokasina čarape sam obuo u suštini da označim prvi dan realne priče da je proleće. Ja sam odlučio da je to to, brate. Ne vraćamo se više u perjanu jaknu, već se ovo jednom desilo. Ja sam bio iz fazona moguće da će da se vrati, neću ni da vraćam snowboard u štek, ali sad u razeru nema toga ništa. Dakle, krenuli smo proleće, odmah zatim i leto i sad ćete da vidite šta ćemo sve da radimo, brate. Halo? Gde si, kućice? Ja sam na onom našem ćošku, brate. Kući za ti, evo me dolazi brzo, baterice. Vidi ti tog pojedinca, e. Malo mi je vruće kad ga vidim. Zastaj, brate. Sa pederušom može tako. Ti dono robu, bura. Gde si bre, burazeru? Ja imaš lovu u toj pederuši. Drž ga, Kerovi, drž ga tamo. Ko je to? Ko je to? Drž ga, bre. Ma, drž ga, bre. Ma, drž ga, bre. Ma, drž ga. Ajde ti, mali, šta se usro, samo režiš. Dobre. Šta radite, braćice? Gde si, bre, vatice? Čao, me, to je moće. Oooo, smo ga dali. A vidi, znaš šta je fora, brate? Malo smo ga sredili. Ma, šta malo, burazeru? Znaš, svi znaš šta sam liče. Sjelica neonka. Sjelica neonka. Bicepskinja, e. Gde ćemo? Idemo. Vić la, a? Vić la, mater. Može meni tigar, burad. E, tigre malo teže. A, nemoš tigar, ba? Ima li tigra tu, brate? Buraz, ovo je sova, a? Gde vidiš lava, ljubite? Ovo je, matori, sa downovim, brate, lav. Zipite da uvete, ajmo, hop, ajmo, hop. Ko je napred? Burpi je napred ovoga puta. Idemo dalje, e. Čikice, hvala ti na kafici, brate. Sve najbolje, momci, čućemo se. Kaka je to dan bez ovog mesta, a? Gde si, Ivan, brat moj? Ćao, ljudi, čuvajte kuću, e. Tako je bilo, kratko, ali slatko. Sljedeća stanica, Logistar Krnješevci. Dakle, konačno je došao taj dan kad ću pokupiti brdo Nike stvari za sve moje zaposlene. Dakle, i ove što rade u šanku, i ove što su treneri, i još po nešto. Ima tu još po nešto i za mene. Svaki put, ono, naručim sebi da se iznenadim malo, da zgotivim sebe. Znaš već kako to ide. Putovanje ka tamo. A zašto pričam da je putovanje, brate? Zato što kad je ovako lep, divan, sunčan dan, ja sam u fazonu kao da idem na more. Gde god da krenem, idem na more. Ovo mi ne izgleda kako treba, brate. Mislim da će ovo da nas košta nekih minuta. Ali živaca ne, zašto smo u fazonu od tačke A do tačke B. Zastoj nije bio veliki, brate, špičimo na najjače. A ja sam se setio da u stvari je jako dobro što se nisam uzbuđivao, jako sam video i na Google mapama i ovako uživo da ću da se zaglavim. Na kraju sam provalio da se mi mnogo sekiramo oko stvari koje se još uvek nisu desile i onda se ispostavi da se nikada i neće desiti. Zamisli to, brate. A ti se izbedačiš, proživiš 10 puta, to ne možeš da spavaš i na kraju otkazan. Tako da, brate, živi u sadašnjem trenutku i samo ćeraj, a svaki problem možeš da smatraš izazovom, možeš da smatraš lekcijom, ne moraš da smatraš problemom, brate. Život je takav, nekad su dobre, nekad su loše vesti. Halo. Ćao, Rašo, Vuk Vukašinović ovde. To je za prvi tim, jel tako? Prvi tim, brate, živo istina. E, a imam vam i dobru priču što se tiče tih zastoja. Bio sam na skijanju od 8. fazon marta prošle godine, znači 20. godina, godina pandemije, kad smo se upoznali sa njom. I, brate, krećemo mi da se vraćamo, već ono frkica, Austrijanci rekli, mora se pali kući, nemojte više se zadržavate, mi prolazimo kroz Beč, ono, Pandor, brate, inače mesto gde vrvi od ljudi i to nekih 10 Kineza, brate, svi uplašeni, još to su Kinezi, ono je rekao, iz Wuhana došla ova pandemija. I ništa, kao, krećemo se, vraćamo kući, tu zastoj na svim granicama, sve granice se uključile i granica s Mađarskom, ono, prvo smo izduvali, otišli na granicu sa Slovačkom, ne možete ovde, onda kao idemo u tranzitnu kući, granica s Mađarskom, 2-3 čuke, i onda granica Mađarske i Srbije, brate moj, 3,5 km, 14 sati. Znači drugi ja, ono, kolima već mrtvi, spava nam se, nije nam dobro, brate, ono kao znamo koliko nas još čeka, ne pomera se, i pomera se sve za po jedan auto. I ono, posle 3 čuke, ono, ti zaspiš i samo te bude sirene, ono, kad pogledaš ispred sebe, ono, dvojica se već uvalili, razumeš tu, i ono, tako smo se kretali, bukvalno 13-14 sati. Posle toga,
Sad kad treba da čekam čuku ili dve, pa to je smešno. A to sam znao i u tom trenutku, ono, svestio sam to, rekao, ovo će da bude zeznuto, ono, sediš, kvačilo gas, ono, 14 sati, ali nekako kad pomeriš granicu na tim nekim stvarima, kada to istrpiš, posle ti je smešno. Isto je sa burpijima, lezi, ustani, skoči, marinci, ono, znam da sam nekad bio u fazonu, ono, kad imam stotku da napravim, pa to je ludnica, vrate, ono, 100 komada, baš je mnogo, ali kako sam jednom uradio 500, 700, od tada, stotka mi je samo broj, recimo, stotka mi je oko 300 sekundi i ništa drugo ne razmišljam u tom pravcu, nego samo, ok, to mi je 300 sekundi, idem da ga završim. Tako da, eto, iako u nekom trenutku možeš se osjetiš da si ono nagrabusio žešće, ipak, ako izvučeš lekciju iz toga, ako nešto naučiš, ako promeniš ono svoje granice u glavi, onda si time dosta dobio, a ako gledaš da iz svake situacije dosta dobiješ, onda si pobednik realno. Evo ga, to veličanstvo od građevine, to je to dvoje. Valjda će se javi, bre. Halo. E, čao, evo me, osmica, ispred sam. Važi, ajde. Hvala, čao. Kaže Šojić, vi dođete i potpišemo, a? Za malo padne raspakivanje ovde na licinom mestu, za malo da nestanu kutije. Sva sreća, Bembarić ima ozbiljne kapacitete. Ajmo, upade, mora palimo. Sad će svi zaposleni jednog i drugog prvog tima moći da budu samo u Nike stvarima. Što daje na ozbiljnosti, daje na estetici i što bi Šojić rekao, daje na usklađenosti s DZN. Kako je lepo usklađeno! Kako je sljedeća stanica priroda i moja majkica divna koju idem da obiđem. Sad ću da pustim neki podcast, imam pola čuke da se klackam do tamo, da uživam u stvari do tamo i taman da nešto lepo korisno sebi uteram u glavu sa jedne strane, a s druge strane da ne smaram više vas putovanjem. Jel' tako, Srećko? Si dobar pas? I dobro tu? The law is so behind. Dobro, I mean, like, what is this? 1930... Kako je procvetalo u nedelju dana, kao na steroidima, bukvalno. Ovo ovde veličanstvo, ne ovaj mali, nego ovo ovde drvo, to je moja omiljena trešnja. Trešnje gde sam se peo kao klinac, ali bukvalno kao nenormalan. Ovde je bila još jedna grana, ovako, i bukvalno je bilo toliko lako da se popneš na ovaj prvi nivo, a onda vidite kako izgleda ovaj drugi nivo. Isto ima ove debele grane gde ono možeš da si prilično stabilan i znate i sami da su trešnje mnogo slađe gore, jel tako? Ali ovde je stvarno tako, ono, tako su bordo i ogromne uvek da je to ludnica. A i nekako uvek se desi da neko obere ove dole, a ove gore, ono, skilled and ready. Opa, burazeru! Stigla je dugo čeka na rančuga, mada sam se već navikao na ovaj 5.11 koji je u suštini dosta veliki, onako jedna, ajde da ne kažem da je dnevna soba, jedna spavaća soba, crtica predsoblje. Ono što je u vezi Nike-a dobro, utility. Nike utility je majka. Jedino je problem što ne stiže u Srbiju baš na najjače, ali ljudi, ovaj ranac je preozbiljan. Vidi ovo, za neznojenje, za mekanost na ramenima. Ima baš dosta pregrada, dosta svega. Složit će ovo, gledajte, bit će najjači. Zbog toga sam otvorio sve ovo, nisam mogao da izdržim. Znaš koliko čekam ovaj ranac, pa jedno mjesec i po dan, sigurno. I mogu reći da nisam razočaran, vredalo je čekati. Sve što je lepo, dođemo i kraj, tako i moja poseta prirodi. Mora se vratim sad na asfalt, jerbo čekaju obaveze. A kakve?
Obaveze koje čekaju su pod brojem 1 treba odraditi mrtvoj prednji čučanj, jezda je deload nedelja, ali treba se malo opteretiti, treba dati telu onako finu cirkulaciju i pokret da to održi taj nivo snage i uopšte tenzije, ali i da se oporavi, a ne da bude pod tenzijom kao prethodne 3 nedelje, jer iskreno baš sam osetio da mi treba dilog. To je prva stvar. Druga stvar, majstor za klimu. Vidjet ćete u lokalu, sve sam sakrio, bukvalno i kablove na plafonu i gips sa jedne strane, bukvalno primio sve i strujne kablove i ono za TV, za ziku i sve ostalo. Tako da sam u fazonu da jako ću klimu naknadno da instaliram, da provučem ta dva creva, jedno crevo da služi za strujne kablove, drugo da služi za kondenz i odvod, tako da eto sad će doći čovjek da to rešim s njim i to će biti to što se tiče tog radnog dana. Da vidimo šta ima novo, inače ova zika što se čula ili se nije čula, to ti je iz prvog tima, samo od ozda, opa! Po plafon je sasvim solidan, još samo treba se oboju crno i to je to. Uštemlali smo ove kablove, dobro je. Dovod, odvod, sve sređeno, pod spreman, vidi ovaj zid, opa! Skoro gotov također. A terasica? Opa, burazeru, pa ovo je skoro gotovo. Vidite, to treba da se popuni još daščicama. A što se tiče naše bašte, gledaj ovo, brate. Znači, ovo je već u suštini najbolja bašta na Vračaru, a tek treba da dođe leto, tek treba sve da ozeleni i naravno bašta tek treba da dobije svoj izgled, ali ovo mi se jako sviđa. Palete su majka. I spasle su me već više puta kad sam pravio neke projekte, jer čim ima ono po kvadratu, pa dosta kvadrata, to je skupo. Čar, vrate, bra, da vidimo šta se tu događa. Šta se radi, Zokice, gde si, Snagatore? Ja, remek delo. Prale, treneru, kako ide, vrat? Ne žališ se? Teško za kvadrice. Danas teško za kvadrice. Situacija je idealna, se odradi trening, ostalo još pola čuke do dolaska majstora. Radna atmosfera. Dečko, šta se hiltiraš, brate? Dve trke za vikend, ozbiljan oporavak mora biti. Ne, da ja sam sad u materiji, gde ćeš kablove da provučeš, šta, kako? Obično se to koristi za to, da se ne vide kablovi. Da li znate, brat, Strale je moj glavni trener, ajde da kažem moj kamen temeljac kad je u pitanju organizovanje smena, edukacija momaka, kontrola da sve radi dobro, još mnogo toga. Strale živi ovaj život, kao i još neki tu u ekipi. Aj, čao! Čuvajte se, vidimo se. Kao da sam znao jutros kad sam stavio ovaj znak na majicu, to jest ovu majicu na sebe, a neko drugi stavio znak na majicu, znao sam, brate, da će ovo da bude jedan divan, sunčan dan, uspešan, tako dalje. Napuštam sportski centar uz jedan gristejn, deload nedelje je lagana, ne osjećam trening, bukvalno, super mi je, tek dva crossfit treninga će da budu malo intenzivniji. Hvala vam, drugari, što ste bili uz mene danas, šta drugo da vam kažem, stvari nastaju i mnogo su lepe. Živeli, vidimo se.